moramo li još uvijek dugo da idemo, Vučko? Žućene moje, ovdje u divljini čovjek može da ide koliko hoće. Ma nemoj mi reći. Pa naravno, zapad je zemlja velikih mogućnosti i tamo, Žućene, imamo mogućnost da ručamo. A šta je to, Vučko? Zaprežna kola, Žučko, puna klope, domaće zapadnjačke klope. Sjajno, možemo li da dobijemo malo zaprežne domaće zapadnjačke klope, Vučko? Pa naravno, budi moj gost. Prvi zakon divljeg zapada je da treba nahraniti gladne strance. Da, i drugi zakon divljeg zapada je da treba upucati gamat koja krade klopu. Gubite se, vi kradljivci stvorovi. Dobar dan, gospodine, čuli ste za Stevu Karapanđu? To sam ja, gospodine, proučavam dobre kuhinje na divljem zapadu. Odmah da si počeo da proučavaš kako se odlazi odavde pre nego što vas upucam kao gamat. I drži se podalje od ovih zaprežnih kola. Stani, Žučko, stani, dovoljno smo daleko. Šta ćemo sad, Vučko? Ne misliš valjda da ću da se hladno pomirim sa takvim gostoprimstvom? Pa dobro, šta onda misliš da preduzmemo, Vučko? Razmišljat ću kao da sam sa divljeg zapada, ponašat ću se tako i izgledat ću tako. Zašto, Vučko? Razgovarat ću s njim o viršlama, shvatio si šalu, Žučko? Vučko je tako pametan, on je moj idol. Ovaj svež vazduh pojačava apetit, Žučko. Hej, napasti, stoj! Osjećaš li kako miriše ovaj paprikaš? Prokleti napasni krebatoru! Božanstveno, sasvim božanstveno. Mislim da sam ti rekao da se gubiš. Meni ste se obratili, gospodine? Prekini, to je vrlo vrelo. O, izvinite, gospodine. Pa voli se napasti se, razneću te. Stanite, ne zaboravite zakon. Zakon? Kakav zakon? Onaj divni stari zakon divljeg zapada koji zabranjuje da se potegne pištolj na nenaoružanu osobu. Primetit ćete, gospodine, da nisam naoružan. Zašto? Pa ne imam dozvolu da nosim pištolj. Dozvolu za ovo gvožđe? Pa ni ja nemam dozvolu da nosim ovo gvožđe, ali ga nosim. Žao mi je što to čujem. Kao predstavnik mira i tišine moram vas zamoliti, gospodine, da predate svoju pušku. Ti ne valjali, podmukli, prokleti! Stanite, gospodine, zaboravili ste na zakon. Taj zakon ne važi za nenaoružanu gamat. Jesi dobro, Vučko? Sada sam izvan domašaja oružja, Žučko, a to znači da sam dobro. Pa možda bi bilo dobro da dignemo ruke od ovih zapregnutih kola. Zaprežnih kola, Žučko, zaprežnih kola. Nastavit ćemo. Duh starog divljeg zapada znači da nikad ne treba odustati. Zaista, Vučko? Stavi ovo perje, Žučko. A zašto? Samo me prati, Žučko. Pošto je ovo zemlja Indijanaca, možda će pregovarati sa njima. Kuku majko, ali ovdje nešto dobro miriše, Vučko. Pravim sjajnu pitu. Nema veze što to sam kaže. Kao, gospodine. Kako bi bilo da malo trgujemo? Kakva trgovina, Indijance? Uzet ćemo vašu sjajnu domaću pitu, na primjer. Dobro, Indijance, šta sa mojom sjajnom domaćom pitom? A? Pa zar ne mislite da je ona vredna jedne konzerve vašeg domaćeg pasulja? A na arapski? Lepo, gospodine. A zatim, zar 2 konzerve pasulja ne vrede vreću brašna? Pa, valjda vrede. Menjat ću ovu celu vreću brašna za 2 bedne pite. Misliš, dobit ćeš moje brašno i moj pasulj za samo 2 bedne, ukusne domaće pite, a? Tačno tako, gospodine. Baš se dobro cenkate, gospodine. Evo tebe jedna, Žučko. Baš sam prevario tog Indijanca. Dobio sam svoj pasulj i svoje brašno i dao sam mu samo 2 svoje pite. A samo 2! Popi kafu uz kolač, Žučko. Sjajno, Vučko. Ti prokleti prevarantski bedni vuče u indijanskoj koži. Pustite pite. A šta ćemo sad, Vučko? Trčat ćemo još malo brže, Žučko. Moram da držim oči širom otvorene ili će mi ona gamat pokrasti svu hranu. Ako ne možemo da dođemo do hrane, hrana će morati da dođe do nas. O, pa zar Vučko nije pravi genije? Možda ćemo uspjeti pomoću povratne bumerang strele. Uspeh je ponekad samo pitanje veza, Žučko. O, Vučko, ti si tako pametan. Izvinite, gospodine, mora da sam loše ciljao. Znaš, Žučko, već godinama nisam uhvatio ništa ovako. Vratit ću ovo natrag i pokušat ću ponovo. Prokleta budalo!
dođe, vola, sad mi je zaista dosta. Hajde da odustanemo, Vučko. Nikada, Žučko. Vučko, vidi ko dolazi. Ima da raznesemo u kamat, leteće pravo iz zemlje. Za mnom, Žučko. Evo me, Vučko. Razneću ih u param-parčan, možda čak i na sitnije. Dobro, Žučko, sada možemo da se opustimo. Vratio se do zaprežnih kola. Ovo je bilo gusto. Zar ne, Vučko? Tako je, Žučko. Treba da ovome priđemo mnogo zrelije, Žučko. Daj mi tu ploču. Je li ovu na kojoj piše Stampedo, Vučko? Tako je, Žučko, Stampedo. Ti ostani ovde i navijaj gramofon. Ej, to zaista zvuči kao da je stvarno. Stado se razuzdalo, to je Stampedo, Stampedo.